Pozdrav ljudi, danas ćemo igrati Hunger Games. Igram sam. Evo počinje za 5, 4, 3, 2, 1 počelo. Loš start, idem ja odmah. Negdje tamo. Ovdje mora biti kovčeg. Sad ćemo da vidimo. Jest, mora biti. Samo da ne dođe neki lik s mačem, ono likova. Sad imam i ja mač. Taman obukao sam se. Sve će mi ovo trebat. Tako. Tu ću gore. Ovo ću ovdje. Jabuke tu. Ima neki lik, ali neš ga pratit. Idemo ovamo. A i ovdje neki kovčeg. Na ovom mostu. Ja mislim. No nema eno lika. Joj, usporava me i laga me nešto. Samo sam ga odgurnuo, eto, ništa više. Asteća vas. Sad će gore, ja mislim, voda ovdje. Pa neće moći. Ovaj još usporio sam sebi. Ne brani. Ma ubit ću te. Kad sam već počeo da te ganjam. Jedno srce. Jedno srce, ljudi moji. Moram jest da se oporavim. Neko ne dolazi. Ovaj bježi isto. Strel ćemo ovdje staviti. Ovaj mi je bolji nekako mač. Čekaj. Aj, fulio sam ga. A nema veze, bježim. Čekaj. Ne ide iza mene, dobro je. Znači, ne znam koja je ovo epizoda ovoga Hunger Gamesa. Sad snimam. 17 bio mi je blizu neki. Čekaj da povećam čankove. Video settings na 4. Dobar FPS. Samo ću mi malo zavadati, ja mislim. Ništa posebno ovdje nema. Sada, kuda da se popinjem gore? Eno lika. Valjda ćemo moći i tebe killnut. Čekaj polako. Dođi, dođi. Sad on mene čeka gore.
Ou. Hodi, hodi. Dođi. Nemoj toga, ej. Ma nemoj toga. Nice, lijepo. Jedim. Čekaj, imam i ovo. Hoću ovako. Pecaljku. Tu imam irona da craftam mač. Craftat ću, samo ne znam gdje je spawn. Spawn je... Čekaj. Gdje ima li još likova? Ima ovaj Jordi negdje. Ovaj kako god kompas okrenem pokazuje mi nazad. Nešto nije u redu. Igra završava za 14 minuta. Haj si iću dole, pošto treba mi hrane, a imam samo goldenku. Ovdje ja mislim trebalo biti, ali nijem. Kako toliko sam likova ubio, nemam hrani. Ne kontam stvarno, ali nema vezi. Nešto me grlo, ljudi moje zeza, pa tako ne mogu pričat normalno. Ima lur, ima. Na sve. Čekaj, ajmo se vratiti nazad ovog lika. Ovo je didmeć, šta je ovo? I ubio me, ljudi moji. Nisam mogao pričat dok sam se fajtu. Pozdrav.